Tokom ove godine, ovde, za ovim našim žutim stolom, ugostili smo mnogo zanimljivih ljudi u više od 200 intervjua. I sada kada sumiramo godinu na izmaku, veoma smo ponosni i zahvalni našim gostima na pričama koje su podelili sa nama. Narednih pola sata gledat ćete neke od najblistavijih momenata naših intervjua. Vi ste ozbiljan fizičar, a bavite se teleportovanjem. Prosto, da li zaista verujete da je moguće prebaciti živo biće sa jedne tačke bilo gde u svemiru u drugu tačku? Da, to je odlično pitanje, zato što do sada stvarno mi znamo da je po zakonima kvantne fizike to moguće. E sad, ako vi mene pitate, pa dobro, šta ste vi uspeli da uradite stvarno u toj laboratoriji, mi smo uspeli da izvršimo teleportaciju vrlo malih čestica. Dakle, recimo, prebacili smo stanje jednog atoma sa jednog kraja laboratorije na drugi kraj laboratorije. Dakle, mi pričamo o nekih 2-3 metra razdaljine, nije neka velika razdaljina, nije odavde do meseca, recimo, što bi bilo stvarno interesantno da se uradi. Dakle, možemo to sa atomima da uradimo, možemo to sa svetlom, dakle, tu su fotoni i takve stvari. Međutim, govori se uvek o vrlo malom broju čestica. E sad, kad vi kažete živo biće, cilj bi bio čak, dakle, da ne pričamo o ljudima koji su vrlo komplikovani, recimo da pričamo o virusima. Dakle, nama bi već veliko dostignuće bilo kada bi mi mogli neku vrstu teleportacije da izvršimo sa virusom. Čak i samo neki deo virusa. A zašto biste to radili? I to je odlično pitanje. Zašto bi to fizičar uradio? Dakle, reći ću vam dva odgovora na to pitanje. Jedan je fundamentalan. A fundamentalan odgovor je sljedeći. Mi ne znamo da li kvantna fizika isto važi na nivou virusa. Dakle, mi smo u zadnjih 100 godina preispitali eksperimentalno kvantnu fiziku na nivoima atomskih jezgara, atoma, elektrona, fotona, možda malih molekula i takvih stvari. Međutim, mi ne znamo šta će se desiti sa tom kvantnom fizikom ukoliko se mi približavamo ovoj granici klasičnog sveta, makrosveta. Dakle, postoje razne teorije da će kvantna fizika da kolapsira i više neće biti tačna i morat će nekako iz nje da preiziđe ova klasična fizika. Dakle, to je jedno od pitanja koje, ja mislim, najveće sada, najinteresantnije otvoreno pitanje u fizici. Tu vjerojatno leži mnogo Nobelovih nagrada. Ako neko uspe neku stvarno ogromnu česticu, potpuno da manipuliše na taj kvantan način. Šta znači kod vas kada kažete volite, to je divan savjet iz četiri eseja o dobroti, volite vašu decu razumevanjem. Kako se voli razumevanjem? To je ovo o čemu sad govorite, je li tako? Razumem ga da on, kad se joguni u drugoj godini, u četvrtoj godini, da on traži pravdu. I da mi ne možemo njega lomiti, ali ga možemo zaustaviti da ne uradi zlo, da se ne popne na terasu i tako dalje. I onda mi s razumevanjem, on nas razume u tome i mi njega razumemo. A da li vi razumete roditelja koji je umoran, iscrpljen, vrlo često na ivici egzistencije? Da li današnji roditelj ima snage, vremena i volje da svoje dete voli razumevanjem? Pa onda neke ne pravi decu. Razumete, deca su ozbiljna stvar. Deci, i još jednu stvar, ne traže deca svo naše vreme. Ona traže samo deo vremena. Ona traže deo tu dok tu nešto jedemo. Naprimjer, mala Milena. Mala Milena je izvesna, ima 2,5-3 godine i tako se popne na šamaricu, a mama tu pere sude. I sad oni se tu igraju i peru sude, a svekrva kaže, ostavi to dete, bre, pa završi posao jedan put. Dakle, ona se voli da se igra tanjirima, na igračkama. Mi da se prevarimo, pa ga nateramo na igračka, ono živo nožave, biljuške, oglopce. I ono, uz takvih 15 minuta, u toku dana, 2-3 puta po 15 minuta, to nam je dovoljno. Ona se igra sa svojim igračkama. I još sam jedan trenutak. Kaže Marija Montessori da je dete rođeno za dobrotu. Rođeno je za poslušnost. A kako je, kad je poslušno? Poslušno je kad voli i kad razume šta taj što voli od nje traži. Kada vam ljudi kao najveće društveno priznanje stave gospodar prstenova, kako to
deluje na vašu sujetu pozitivno, kako negativno? U suštini nema sujete, odavno sam se odvikao od toga, nego ja nikako da se skupim na gomilu. Pisao sam za odrasle 10 knjiga, pisao sam za decu 10, ukupno 21 knjiga. Za odrasle ima 11. Pisao sam drame, pisao sam sve moguće, pisao sam za 10 listova, uključujući i politiku na engleskom. I ljudi me onda pitaju, ono što piše u politici na engleskom, Zoran Stanović, je li ti neki rod? Kažem, ja to na engleskom i mislim, muke sam imao samog sebe da prevedem. Zamisli tek moj slučaj. Mogu. Kad me pitaju za sve to što ste vi radili, jesi ti stvarno, ja sam recimo kao klinac. Jesu vas pitali, jeste preveli Gospodara prstenova? Nažalost nisu. Mislim da su pretpostavili da sam bio suviše mlad za takav poduhvat, a možda i nedovoljno dobar. Ali sam se vrlo često, kako bih rekao, malo kešao na te vaše uspehe. E sad, ali da se vratimo, dakle, rekli ste nema sujete, vama ne smeta kada neko kaže prevodilac Gospodara prstenova zanemari velikim delom ono što ste, drugo što ste radili? U suštini on nije zanemario, on je samo rekao jednu od mogućih rubrika, pošto je nemoguće govoriti rečenicu preko rečenice. Dakle, pomenuo je to, ali uglavnom ljudi ipak znaju. Zašto ne prevodiš dalje? Pa kažem, ono sam prevodio 3 godine. I nikad više. Šta vi kažete na to kad čujete da ste vi ta koja je u Jugoslaviju donela rock'n'roll, slobodu, bunt i erotiku? Ja kažem da ste to bilo jako teško i da je bilo veliko mučenje i da sam prošla kroz jednu golgotu teško, onako životno i dan danas. A što ste, dakle, ako ste toliko bili i lepi i talentovni s tim božanskim glasom i obrazovanjem, što ste morali baš toliko upečatljivi da budete i toliko da provocirate? Zato što, znate šta, nema stvaranja bez originalnosti i autentičnosti. Ne postoji stvaranje koje se nalazi u jednoj šemi ili u kalupu ili u nekoj formuli. Znate, ako hoćete da budete u nečemu zaista kvalitetni, vi morate da razbijate barijere, morate da rušite, da gradite novo, svuda u svetu. Ako se bavite naukom, vi morate da otkrivate nova polja, morate da pronalazite nove zakone, nove formule. Isto to i u muzici, tako i u estetici, u bilo čemu. U Srbiji ne voli nikad promeniti boju kose, znate, pa im se manje sviđate. Pa da, ali mi imamo taj, ne mi, nego čovjek generalno ima strah od promene, da. I jednostavno je navikao da živi po šemi. Ja se jako protivim tome zato što taj kalup u kome mi živimo je nametnut od strane društva. Jer se ne zna, recimo psihologija je došla do zaključka da su ljudi talentovani za mnoge stvari. Da je u svakom čoveku po jedan umetnik. Znači, mi možemo biti mnogo toga tokom života, ali smo usmereni i smešteni u tu šemu koju nam društvo nameće. Od škole to radi. Od škole i od roditelja isto tako. Tako da mi to možemo da slomimo. Dolazite iz Holivuda gde su uslovi za snimanje filmova veoma jasni. Znači, postoje visoki profesionalni standardi koji moraju da se poštuju. Na šta ste naišli ovde? Na fenomenalnu ekipu. Znači, potpuno to je bilo, da kažem, jedno američko iskustvo što se tiče ekipe s kojom sam radio. Doduše, to su ljudi koji su već imali prilike da rade na stranim produkcijama i to po više puta. Znači, jedan uigran tim, tako da nisam imao nikakvu razliku u osjećanju u odnosu na američke filmove koje sam radio i ovu sada seriju što smo radili. Govorite o kvalitetu profesionalnom ljudi koji, cijele ekipe koje radi. Tako je. Šta je sa opremom i sa drugim stvarima? Imamo mi ovde sada sve. Ono što nemamo, sad govorimo o srpskom filmu, su pare. Ali, kako bih rekao, ima kvalitetnih ljudi i autora i, da kažem, tehničara i lica, tehničkih lica, znači koji su spremni da iznesu bilo koju svetsku produkciju. Međutim, zato su potrebne pare. Znači, jednostavno, postoje neke vrste projekata u koje ovde je teško ući zato što jednostavno infrastruktura, kadrovskom smislu čak i u tehničkom, nije prisutna. Sad govorim, recimo, ja imam jedan film Janjičar koji je mi veoma, veoma važan i to je priča o jednom paši srpskog porekla koji se vraća tamo u svoj kraj da uguši pobunu Srba. Znači, to je nešto kao neki Omer Paša Latas iz daljine neke. Međutim, kad smo radili kako to bi se snimilo i ovo, znači, sad gledate konje, vi nemate konja, dađete ne znam koliko konja, svaki konj ide sa pratioca, svaki konj ide, treba ga hraniti, treba furgon za konja. Znači, sad ti kad pogledaš jednu scenu gde sad jaše paša pa neki 20 konja, to je sad već problematično kako se ovde tehnički
može sprovesti. Pa onda šta ćemo sa jurišom konjice? Znači, kad jurnu, šanse su velike da će ovde kod nas neko i poginuti, Bože me prosti. Ali to je problem zato što nemamo baš za sve stvari kadrovski, tehnički i finansijski mogućnost da radimo ovde. Ali većina filmova bi mogla samo da je malo više para. Možda sam nešto malo više na strani muškaraca. Tačno sam to osetila. Da, jednostavno i muškarci su, dakle ja sam poznata kao nekakva borkinja za ženska prava, što to i jesam, i a priori protiv muškaraca, što i jesam. Međutim, isto tako nisam glupa, a da ne znam da postoje dobri muškarci, da su i to ljudska bića. I u ovoj knjizi ja sam pokazala da i oni imaju dušu, da i oni vole, a da žene znaju koji put biti manipulatorice iz lice kao što je to u životu. Da se ponašaju kao što su se muškarci kao što ponašali kroz vekove, da idu iz kreveta u krevet, da koriste seks kao igru. Pa mislim, one se u mojoj knjizi ponašaju onako kako ja mislim da bismo se sve mi trebale ponašati. Ja, ne jer me boli kičma, ali vi mlađi svakako. I mene boli kičma. Šta je za vas ljubav? Zvučite mi kao neko ko apsolutno ne veruje u ljubav. Pa bolje je pitanje koliko sam ja dobra glumica. Ja zaista vjerujem u ljubav i to je jedino što mene u životu pokreće. Ljubav. Ja imam tu sreću, mislim da sam jedna od rijetkih koja uvijek ponavljam istu priču, ali neka, koja imam partnera i muža, zove se Ljubiša. Samo ime mu govori da hoće da ga neko ljubi. Koji je apsolutno junak mojih snova već 30 godina. I ja, kažem, sretnica sam koja zna što je ljubav i ljubav mene pokreće. Mislim da nema njega da ne bi bilo ni mene. Ovako je kako sam danas. Uspješne, sretne, vesele, bez obzira što se ja rijetko smijem, ali tako sam osoba. Ali moja duša je sretna, evo to. U miru sam sa sobom. Jel biste umjeli na japanski da prevedete onu srpsku, odnosno rekao bih balkansku, radio, ne radio, svirati radio? Jel to postoji uopšte kao ideja u Japanu? Bi razumjeli ljudi šta to znači? Pa možda bi, ali u svakom slučaju mislim da ta japanska filozofija, da kažemo, se primjenjuje u van Japana, pogotovo poznatim proizvođačima u autoindustriji, kao na primjer. Dakle, zapadnjaci su počeli da primjenjuju neke stvari japanske filozofije. A sa druge strane, mi u Japanu smo počeli da cenimo individualizam. Tako da na kraju krajeva naćemo se negdje u sredini i verujem da ljudi ovdje na Balkanskom poluostrovu će kad tad biti tu negdje u sredini. Jel mislite da bi ljudi mogli da se naviknu ili koliko brzo neko može da se navikne na život u Japanu? Da li je lakše meni da se naviknem na život tamo ili je vama lakše bilo da se naviknete na život ovdje u Srbiji? To je interesantno pitanje. U svakom slučaju, kad govorimo o prilagođavanju novoj sredini, tu najprije se pojavljuje jezička barijera, kao na primjer. E sad, onda dosta dobro savladali. Hvala vam. Pa 20 godina sam ja ovdje u Srbiji, tako da krajnje vrijeme da progovorim u stvari. Da, dobro. Dakle, osim jezičke barijere, šta je sljedeće što je... Hrana, onda klimatski uslovi. Kad kažete hrana, moja primjedba je da se, naravno, jede se puno ribe. Ali ono što je nama nevjerovatno je to da se riba jede i za doručak. I to sirova riba vrlo često. A, jeste. Zato što jednostavno takva je gastronomska tradicija kod nas u Japanu. I mada sad smo mi počeli da jedemo i meso. Tako da, ali ne toliko i količini kao kod vas. Imam osjećaj da mladi roditelji nikada nisu bili umorniji. Da to što ti kažeš uživajte sa svojom decom, da, ali može li mladi roditelj koji radi do 6, pa posle ima druge obaveze po kojoj. Može li on da uživa? Ima li on kad da uživa u odrastanju svoje dece? Stres je privilegija modernog čoveka. Me samo zanima kako je izgledalo, koliko je hladnokrvan bio čovek pre recimo 100, 200, 300, 500 godina u vreme Svete Inkvizicije. Srednjih veka praistorije krenete na pijac, pojede vas mečka, izađete napolje da prošetate dete, uvate vas, veslate na gali 20 godina. Dakle, to što se dešava modernom čoveku i nemanje rode, jako je loš izgovor.
jako loš. Zamislite kako je izgledalo pre 200 godina, kada su ljudi služili vojsku 20 godina, a dete nikad oca nije ni videlo. Kada su ljudi radili po njivama, radili polu za džabe. Mislim, sada ljudi imaju neka prava, pa imaju i prava na svoje vreme, neko vreme. Na kraju krajeva sami odlučuju kako će da ga provedu. Da li sa svojom decom, spavajući ili nešto. Ali onda ispada, hoćeš da kažeš da su moderni roditelji generacije razmaženih roditelja. Jesmo li razmaženi? Ja mislim da mi u stvari imamo priliku da pričamo o tome. Ranije roditelje niko nije ni pitao kako im je. Pa, mislim, porodice su živele više generacije u kući. Babe su služile i prababe zato da u stvari prababa ljuska šljive, baba čuva dete, kuva ručak, a majka ide na njivu pa radi. I tako, majke su rađale na njivama, zbog čega je današnjim majkama toliko teže. Pa su nosile te bebe na njive, onda su morale da ih ostavljaju negde. Naravno da nisu sve majke baš živele u selu, ali većinsko stanovništvo jeste bilo. Sada biste koliko je bilo ratova, koliko je bilo svega. Tako da sada je tu čovjek još nekako i zaštićen. Ono što zvuči prozaično ljudska prava je jako, jako veliko civilizacijsko dostignuće. Naš mozak je kao računar. Prema našem mozgu računar je napravljen. Tačno. I sad računar je bolji ako je brži. I u stvari inteligencija se uvek uz rešavanje problema meri i vremenom za koje se daje. Dete ima jako mali harder. Mozak je harder. I tu ne može mnogo stvari da stane, a treba mnogo da se rešava unutra. Zato deca u stvari mnogo spavaju. Deca nisu umorna zato što skaču. Mogla bi da leže budna, ali deca spavaju zato što mora input da prestane. Ako trpamo stalno u računar, on zabaguje. E, to je sa jako brzo reagovanje imaju autistična deca. Njima odgovaraju reklame. Oni obožavaju reklame, oni to sve mogu da snime svojim užasno brzim mozgom. A obično deca kao ti i ja, nama je potrebno da odgledamo kadar. I molim vas sve sada koji ovo slušate i gledate, obratite pažnju kako bebe gledaju od 3-4 meseca. Beba gleda apsolutno netrebnice, otvorenih očiju. Ako je nosiš, beba ovako okreće glavu i nervira se što je prekinut kadar. Mora da snimi sve detalje koje su joj potrebne da bi mogla da shvati šta je to. Jer deca, u stvari, kada vide mali avion, oni ne znaju da je on daleko. Oni misle da je malo. Sve treba da shvate prostor. To su čuda šta se u mozgu dešava. I onda mozak mora da spava, da to sve reši, da mnogo se dilitira, da bi moglo da još stane u taj dečiji mozak. Zato se mi ne sećamo tih stvari koje pre četvrte, pete godine, ne sećamo se ničega. Sve je izbrisano. Ali je ubačen softver. Tu su deca naučila čega da se plaše i zašto da se plaše, zašto da vole, zašto da budu drugari, zašto da pomažu. Taj softver se u stvari ugrađuje u naš hardver, a to najbolje radi pozorište. Ne mislite da smo mi bili bolja deca od naše dece? Ne, ja mislim da je samo stvar... A da su naši roditelji bili još bolja deca nego što smo mi bili? Ja mislim da je stvar u sistemu i mislim da je trenutno nema sistema i mislim da je generalno škola u svetu, zaožda ne govorimo o Srbiji, nekako mi uvek najviše grdimo nas ovde, ali mislim da je škola prevaziđena. I da je taj način obraćanja deci prevaziđen i da je njima škola dosadna. Znači, to se vidi sa Finskom i sa Japanom. Oni prave neki iskorak i mislim da oni osluškuju i prave program i školski sistem koji je deci blizak. Znači, ja to sam već govorila, ali da je u 17. veku uvedeno da čas traje 45 minuta, da ima klupa i da tako da izgleda. Znači, sad je 21. vek. Šta se sve dogodilo? Znači, mislim da nije problem ni u deci, ni u nastavnicima, ni u roditeljima, nego u sistemu. Kako vam je danas kada dođete u isti taj grad, a većinom tih ljudi više i nema? Veći deo njih više nije ovde sa nama. Imate li kome da odete u pola noći u kuću, u goste? Imam. U Beogradu? Imam, kako ne. Ali ne družim se ja mnogo sa svojim kolegama. Odnosno, ne idem više ne. U pozorišne bifeje. Nekako mi ne pripadaju, niti ja pripadam njima. To sam nekako shvatio kao neku moju davnu prošlost, mladost.
Danas se više družim sa sportašima. Igram tenis, pa se družim onda sa mojim Radetom Markovićem, ovim Jatovcem, bivšim, pa sa Goranom Bubnjem, pa sa tim mojim divnim. Novakom Đokovićem, možda. S Novakom Đokovićem se isto družim, kad ga sretnem u životu. Mislim da je ovih dana u Beogradu. Jesmo mi jako dobri, on je jedan savršen momak. A to sam htela da vas pitam. Kad ste jednom govorili u intervju šta vam je važno u životu, i pored ljubavi, slobode, časti, vi ste rekli, evo, važno mi je da Novak pobeđuje. Šta ćemo sad? Pa pobeđuje dalje. Aha, kako to gledate? Pa nema to veze, šta je, malo se umorio. Zamisli, pa ja se isto znam po sebi, kada, izvinjam se što se s njim upoređujem, ali recimo, znam da je bilo časova kad mi je jedan put, sve sam uspješan bio, sve sam išao sam, iz predstave u predstavu, iz filma u film, onda ti dosadi jedan dan. Okay, ne mogu više, čekaj da se odmorim. Hoću, to je normalno. Ma je hoću, prirodno. Danas hoću baš ja kolače, inače ne jedem, ali recimo baš hoću to sad da pojedem u inat. Iako mi to nije kao Novaku, na primjer, preporučljivo za njegovu kondiciju i koncentraciju i sve. Pa tako vjerujem da se to i njemu dogodilo. Jeste, ali samo što izgleda da on nema pravo na to. On ima pravo, naravno da ima pravo, a s druge strane vidite kako je on pametan. Kad je on izjavio i rekao, pa meni nije cilj više pobijediti u tenisu, nego osjetiti tu pravu radost igranja. Kako vi doživljavate pozorište? Šta vama pozorište znači? Znate, čovjek se tokom godina potpuno identifikuje sa svojim zanimanjem. Dakle, ako nemaš identitet kao neki, kao žena, kao profesionalno, onda prosto i ne postojiš. Mislim da je to neodvojivi deo svih nas i da teško može da se prestane da se glumi, a što je najgore da se veruje da će se još glumiti i još više, što je naravno malo moguće, prosto je pozorište identitet moj. Uradili ste u stvari toliko crtača i crtanih likova da ste u jednom trenutku rekli da ni sami niste znali, počeli ste da se poistovećujete sa tim crtačima. Da, to je dosta težak posao u to vreme bio, zato što tehnika bila takva. U Košutnjaku smo uradili svi zajedno u veoma maloj sali i uradili smo nekoliko hiljada crtanih na čelu sa, rečimo, imali smo i kineske crtane filmove i to je bilo jako teško, zato što on kaže, na primjer, ja hon hon gen hon hon, a ti treba da kažeš čao. I sad mi ono, kao baždarimo, nije bila tehnika takva. Ali u svakom slučaju sve što sam videla u crtanim filmovima i što sam mislila da je naučna fantastika, to se kasnije u životu ostvarilo i to je za mene onako fatalni događaj u mom životu. Dakle, od letilica u Transformersima koje mogu da idu u rikverc do mobilnih telefona, što sam već rekla, da pre nego što smo krenuli razgovor. Jeste. Da sam mislila to kada je April O'Neil uzme i kaže, obraća se drugarima i kaže ovako u nešto. Ima tu njihova slika. Ja rekao što je ovo fantastično. Ovo ima samo na crtanom filmu, u crtanom filmu. Međutim, evo, doživjela sam da imam dva telefona sa slikom, sve isto kao u crtanom filmu. I došla sam do zaključka da zapravo pametne države prave crtane filmove kao edukaciju klincima koji će doći. Sve što sam videla u crtanim filmovima, dakle, 25 godina sam radila, sve se to pojavilo kasnije, mislim na tehnologiju. Sve je došlo. Da, sve je došlo, a mi nismo verovali kao Jules Verne da će to stvarno nekada, dakle, dobro obratite pažnju što je sada u crtanom filmu, možda će stvarno i da bude. Govori se da nije dobro da se za decu SMS-ovima skupljuju pare za lečenje. Kakav je vaš stav o tome, budući da se s time srećete verovatno svakodnevno? A što vi mislite kad kažete govori se? Pa, kad čitam na društvenim mrežama kritike, kažu ne treba, zašto lečimo tako, zašto nemamo novca za decu da ih lečimo normalno, zašto moramo da prikupljamo dobrotvornim akcijama. S te strane, da. Evo ovako, ajde samo, znači mi smo pričali o donacijama, one su neizvesne, ne znamo kad će doći, koliko će doći, da nema države ne bismo mogli da funkcionišemo. Ali to je vezano za, da kažemo, za institut. Ovdje govorimo o konkretnom detetu koji ima problem. Moje mišljenje, znači kako je to, da potisnemo u stranu moguće zloupotrebe.
nažalost ih ima. Znači, pojavljivanje deteta koje nije toliko bolesno ili da je to drugi, treći izvor finansiranja, ako već i od države, od fonda dobiju pa od preduzeća, bilo i takvih primjera. Znači, da kažemo da postoji potreba za lečenjem. Znači, ali ko je tu potrebu za lečenjem ustanovio? Znači, ne možemo emotivne roditelje, oni su sigurno potrešeni. Nikom nije prijatno da ima bolesno dete ili bolesnog rođaka. Trudi se na sve načine da dođe do novca. Ali da li je izvor saznanja gde to može da se leči, pa čujemo ide se u Ukrajinu, ratnu Ukrajinu, da se rade transplantacije kosne srži za neke bolesti, ide se negde neprovereno gde se to radi, je se videlo na internetu, neko je pročito negde i video i onda podnese se molba Telekomu ili bilo kom operateru i traži se SMS. Znači, prvo ne znamo gde se ide, znači niko stručan to nije rekao, odnosno stručni, zna se ko su tim lekara koji će reći mi znamo da je tu dobro. Put za to je Republički fond. Republički fond odbije zato što nije na spisku, je smatra da iz svojih procedura ili nema sredstava i da dotle dođemo. I zato je osnovan budžetski fond, u najavi ste me spomenuli, u nadzornom odboru sam, budžetski fond za slanje bolesnika koji imaju stanje bolesti ili povrede koje se ne mogu uspešno lečiti u Srbiji. Ili bolje rečeno, koje se uspešnije leče u inostranstvu. Taj fond i jeste osnovan da apsorbuje sve te primere, odnosno bolesnu decu, priču o deci, ali nekada i starije od dece, i da onda stručna komisija sa malo blažim indikacijama, sa malo blažim razlozima, odnosno da za neke stvari možda ako je i procenat nije toliko značajno poboljšanje, ipak pošalje, jer nada uvek postoji.